Doviđenja, dušo, doviđenja, prijatno, prijatno. Jel Ivane, sine, živ ti sve koliko ova ima godina? Ti viš bre količka je ona, bre kipinču u krošnju, bre, šta je s tobom, u šta si se zaljubio, majmune? Alo, deca će vi budu ovo lička, metar i šumska jagoda. Znam je majku, to je jedno štrokonđa, pustila neke nokte, dugačku kosu, ova lička, radi u Epson, ne znaš ti šta je ona, udela se za futbalera. Ajde bre, otkači bre ovo pinča, živ ti sve bre, nećete vidim više s njom. Daj da vidim. Aha. Lepa je sine. Jeli bre? Jel ovo čerka ona starija od onoga gore na lopužu? Beži bre, nemoj to da mi pokazuješ uopšte. Beži od nje daleko, njen otac zajebao pola Rasinskog okruga. Šta će ti to, beži od nje, živi ti, ne treba ti to. Ne mi pokazuješ to uopšte. Šta radiš, sine? Ništa, evo majka, videla sam te s devojkom, znaš? Pa šta znam, sine, nešto ogromno, ona 2 metra, bre. A odbojkašica? Pa dobro, lepo. Pa ne sviđa mi se, ljubite majka. Pa ne znam, nešto konjska neka vilica, kosu puštila do dupeta. Šta ona, jel dižete i govi ona? Pa čini mi se i meni, a ima ramena ki drvoseča. Pa ne znam, sine, kako hoćeš, ako tebi lepo i majkine je to sreće. Meni se ne sviđa, ne znaš. Molim, koju bre Jelenu? Jelenu Racinu? Sti bre poludo s mozgom bre, šta je bre s tobom bre? To ti sestra bre buda, može mi sve ti sestra, majke mi, to blizak rod 12-13 koleno. Nemoj da se zajebavaš. Ljubili ste se? Jao, kuku. Jao, ja ću se one svesti. Nemoj više, sine, se ljubite, molim te, Bog će ti oprosti, to ti sestra, žimi ti. To ne valja ništa, znaš ti, to je greh od Boga. Ne možeš da veruješ. Nemoj, sine, ljubim te. Kaži da ne možeš više. Ajde. Ti nemoj da mi se obraćaš kad budeš ostavio u budaletinu, tad dođe da razgovaramo. Dobra riba. Pa ja bi bila dobra riba da mi baba i deda u Nemačku 30 godina, majmune. Operisala nos. Jo, crna mene, koji zna kak je šaber imala. Pa deca će vi budu bre ti kvazimodo. I si se turala. Ali vera. Usta je napravila ki majmun. Ki plotnu da ljubila. To ti je ženska. Pa geni ne može da se operišu bre, majmune. Znaš kakav depa pogledaj. Čiji naprave ono pre i posle transformaciju. Jao, kuku, majko, sarani me. Sarani mene, lepa žena i vinograd pored puta, nek čapnu svi mene sarani, marš u pičku materinu. Nemoj da mi se obraćaš uopšte. Bolje bi joj bilo da me ne komentariše. Ona tvoja debela devojka, prvo nek smrša malo bre, budala, nik možda rodi ima da ne kolika pritisak bre, ne zna gde je bre. Evo ti u Sašinu jedva porodili, jedva ostala živa. Sti bre normalan bre, majmune. Pa ljubomorna na mene krivo i ne može očima da me gleda u 60 godina izgledam bolje od nje. Tako, kaži joj slobodno, prenesi joj majmune, zbog toga mi ne voli. Sve prenosiš, šunter si bre koliko si težak. Evo sad razmišljam, majka, pogledaj se živa. Otkači je sine i ljubi. Šta će ti da to Ana ucenjuje bre, s njene pare bre, i s njena kola i sa sve bre. Ne treba ti bre, ti si normalan dečko i ne možda ispratiš i ne treba. Mi smo bre pošteni ljudi, nije kinjeni, nakrali se bre, sad tu mraci, jedni nepismeni ljudi, sad mi leteraju, ima kuću od 800 kvadrata, boli mogu moje dupe debelo, otkače žemi ti ne treba ti ubite, žemi sve. Lepa sine, lepa ko lutka i vredna i sve, al džabe, mislim neću ti ja pričam ništa. Tvoja sreća je tvoja sreća, ali ostavi je sine žimi ti, šta će ti? Pa beda žimi ti, beda nezabeđena, pa mi ne možda izranimo sebe, će da ranimo njih. Pa žimi ti, pa majka ti to priča za tvoje dobro, ima i pošalju u tvoju kuću s golu ribu. Pa ne, mislim kako hoćeš, koje voliš ti, sve za ljubav, ali ne znam, kako ti rešiš, ajde ostavi, ajde, čao.